U sinoćnoj emisiji Pitanje gledalaca došlo je do ozbiljnog sukoba između Anđele Đuričić i bivše vanbračne partnerke Zvezdana Slavnića, Ane Ćurčić, a pale su i prijetnje. Zašto otvoreno ne kažeš Anđeli šta je slobodna koja pričaš? Da li je to flertovanje sa drugim devojkama, glasilo je pitanje za Zvezdana. Nije to ta vrsta slobode. Posle koleđa i veze sa Anom meni je potrebna sloboda. Nije to muvanje sa devojkama. Ukoliko napolju budem osjetio gubljenje slobode, dolazit će do problema. Posle svega mi je potrebna sloboda, rekao je Zvezdan. Odlično znamo o čemu priča. Ne radi se o koleđu, već o odnosu sa Anom, kazala je Anđela. Moju vezu sa njim nećeš komentarisati, rekla je Ana. Ovo vas boli, pa mi upadate u reč, rekla je Anđela. Ja ću tek da kažem kakva je bila naša veza, a to će dokazati koliko te mama i tata nisu naučili nekim stvarima. Naš odnos nemoj da si uzela u usta, rekla je Ana. Nemojte da mi upadate u reč, imam pravo na izlaganje, rekla je Anđela. Maco, j sa mojim mužem koji je isto godište kao ja, nemoj meni da persiraš, rekla je Ana. Nemojte više da pričate o meni, gospođo, znam ja mnoge stvari, a ne pričam o njima, rekla je Anđela. Svaka druga bi ti na mom mestu počupala kosu, dodala je Ana. Ajde, počupajte, da me ne zanima, odavno bih rekla šta znam, rekla je Anđela. Popišava moji 13 godina, tako je mala, vratila se Helga, rekla je Ana.